Pa nipot tëmë se uve lu pashta, pashta, pa i të zot bila, ove të palu pra që vide bo. Ka të slazisht ti. Za 15 minut. Ja nikad, brate. A šta si uradio, beše? Šta sam uradio, evo, tu bio 15 kera. Ozbiljno. Da, bre, forever Da ti čestitam, brat. ovde. Da, bre, evo, te, što više niste na branju? Buraz. Za koga ti radiš, beše? A ja sam vaš i svačiji. Da. Pametno. Ej, koliko si iznabado, koliko si roknuo? A? Koliko si ti roknuo danas? Kaže teroristički napad. A, koliko sam roknuo, Pandura? A? Nisam ni jednog roknuo, brate, Ma ne nisam se pucao. zajebavaj me, uzeli ti pušku. Pa uzeli me, ali nisam se pucao, ja sakrio, brate, da bi A se čuo. ko vas namestio? Zika, Verovatno Zika, klošar, mrtvi. a? A, mora da mu posečemo svih sedam prstiju. Svih 10. Pa valjda nema tri, jer nije sendvičario to i pojao. Ne znaš ti kako je prošao popu Šime, Ej, brate. gazda! Ajde još jednu pesmu za kraj. Gazda tra... Pljačka glavne banke u toku. Ko je sad ovaj? Ko si ti? Ko si ti? Šta ćeš ti ovde? Je li tebe nafatali, a? Gde vreme napatali? Ja sam ovde odrastao, znaš, ja ovde rastem i živim. Vidiš, Dobar, dobar si, dobar si. tu jedem, ja Jesi. ne izlazim odavde, znači jebem Vidim, ti dobar živ. si. A A? koliko si ti dobio, ono, A 5 sati? doživotno. Oj, brate, okej. Doživotno, jebate, život. Viš, ovaj će da izađe, ja neću, i opet će da Ja za, dođe ja i ja izlazim, ću da pa ja budem izlazim ovde. sad. Pa ja izlazim za 10 minuta. E, sledeći put donesi nešto da jedemo. A pucali Pucali na poli... noge, tušaka. Evo ga, evo ga. Gazda, ide. Aj, zovite gazdu. Gde si gazda izvlači nas odavde kroz vrata? Kako, brate, kroz ovoliko tanko, ne znam da možda prođete. Jebem li ti život na doživotno me osudiše? Kako da doživot? Ej, evo te roka smo se s policijom. A gde je to, što to? Pa na branju jebem li ga, svaki dan policija dolazi, evo te, znaš što liči. Meni upale raciju hud, šest Čuo puški mi sam, pao. čuo sam. Zika mora da bude zaklan. Najboga je. Najbolje. Kratko, jasno, najboga Mora je. da mu se poseču i ostavi sedam prstiju. Sve ću da mu isečem. Kome? Ziki Kukanoviću. E, slušaj me ovako. Ajde, kaži. Ja dobijam od ovog policajca, dobio sam jednu šansu da snimim kako Zika radi ilegalno. Znači, ne da ću ga namestiti, da prizna zašto, šta sve radi, samo Od da ja ne kog bi dobio pandura dom. si dobio tu? Ne znam, neki mlađi inspektor. E, onda Dobio sam samo jebem. 20 minuta dobio, Nemoj... ništa kazne nisam A, dobio. dobro. Ništa nisam dobio. Bukvalno, Deve odrukli su. hiljada. E, gazda, Ekcera uđe. sledeći put kad dolazite, donesite nešto da se jedu u Reci. zatvor ovde. Imamo će da vam dam. Kako da nam daš, ajde. Daj leba, vidi ga ima kalaš. Nemam ništa da vam dam, nemam ja. Pogledaj ga s kalaš, znaš. Najbali su ga, brate, mislili ja da padnem, mislili oni mene da nameste, pa ja Jel ti sidem šprintam. pokupili, jel ti pokupili sve ili ima još? Pa ima još. Ako. Gazda, idi, brate, po to da mi doneseš.